Aj sa sklonil ruku. Tako malo je vonky, vraže. Ili pokušali smo da napravimo prijelaz sa ove lade na, na onu tamo. Jer stvarno su isti. Mario, po cijel dan igra igrice kao i uvek, da? Ja kuvam jaja za Uskrs. Hoću da ubacim crvenu boju. Vi ovo, ima 26 godina i drži ovo tu malo govance i igra ovo veliko govance po cijel dan. Sve tu stojim da ga džađujem. Šta je bilo? Niš, džađujem te. Znači ovo, igram boss, gledaj kako stresa, znači. Sad mi ništa ne čujem. Šta se oboje? Kad će smršati dalje? Što ne znaš da igraš ovu igricu? Bukvalno ništa ne znaš da igraš, gleda ovo. Kad ćeš da prijeđeš igricu? Kad ćeš da baciti novi klip? Nema klipa, ovo samo igraš igricu. Zašto mi ne pomogneš da kuvam jaja? Vidi nas smeš, nemoj nervirati. Boss fight, nemoj smarati. Bro, gledaj šta mi uradio. Šta je? Šta je? Možeš mi pomoći da kumim? Ne mogu, znači ne mogu, bukvalno 10% health mu nastao, ubijem samim satrem, znači. Nije mi dobro, brate, nije me prekijeti. Bukvalno skoro me lik ubije, zašto me ti pipkaš za rame? Nije smiješno za klip, ja sam ljud, bre, znaš koliko se još imam sa njim. Šta se boji? Crkva mi džuva, šta? Ništa. Ja se bojim da će izgubit, brate, znači nije nervozno sam. Šta se boji? Bukvalno pouzivam i vidim ga, sad crkom bocam. Nije smiješno. Neću pitaš na ovdje. Ti nisi srta! Ja neću pitaš s tobom u životu, Goco! Nije smiješno, znamo se smemo, ali ne. Ti mi znaš, ja se prdam. Ovog bossa ne idu da pokušam da ubijem. Don't be suspicious, don't be suspicious. Not even funny. Ni malo nije funny. Ne. Ne! Goću, nema me zezati crkvu ili! Bukvalno, gledaj kako malo health ima. Crkni više, molim te! Jooooooo! Nije funny, bre! Jaja, farbanje has stopped working. Evo, čestično. Daj, doli još koju boju, ajde. Dodam ljubičasto. Majte šta. Ljubičasto crno, to je kurbo, evo, bre. Bitno se možemo tucat posle, sa jajima. Šta smiješ? Ništa nije smiješno, tucanje je normalno. 2.11 trip family friendly bro. Tucanje jaja je family friendly. Vi znate kako Goca započinje njene klipove u WC-u? Imam bolju ideju, otvaram nju u WC i onda ja radim ovaj klip sam. Igao sam neku foru na TikToku i naravno moram provam s Gocom. Prvo Goca moram neki povez da ti stavimo na glavu. Ovo delo je kao dobar povez. Ja ti stavio ovo na glavu. Samo sam tri put nosio. Stara stavila moje gaće na glavu. Ajde, polako dođi. Sad ne da vidiš, važi? Neću. Super, ajde, dođi malo. Ajde, ruku. Ajde. Telefon? Ne zbogim, ježa. Nema mi ježa stavila. Ne, ništa neće boleti. Samo kao imat neki trik, sam vidio na internetu, začula. Kao nešto sa mirisim godinom. Ovako ćeš imati. Ja, vam buš stavio ježa. Neću, obećam. Nisam ja kao ti da ti nanosim bol. Ima veze sa Dodinom. Ispruži gori ruku. Znači prvi... Goveco! Sad će opet da ugasi ispod tvojeg nosa. Jel, osjećaš miris? Da. Šta je? Ne pečete? Ladno je. Jesi videla? Nisam. TikTok je fake! Jesi vola? Ja. Aaaa! Teo kao da misliš da se te opekao. Aj, je. Ne, sve moje fore proporno. Moje fore su bolje tvojih. Iiii, sad ću ti zalijem vodom. Goće, šta si nervozna, jer to može zašto ne znaš šta su litri i decilitri. Nemo mi smara. Goće. Najela 5 litara vode za jednu kesicu. Ah.
ali vruće, brate, para. Prvo je bio problem što se boja nije primila, ali goca nije odustala. Nastavila je da pravi kuvana jaja s ukrasima. Da. Pogledajte, ovo savršenstvo. Jaje sa rolkom. Wow, ovo je stari genijalno, gle. Može da ima postoje svoje. Oleg tu genijalnost. Wow. Aha, ima još i stikere si kupila. Oh, premium jaje, znači. Wow. Neće se zalep stiker. A ne. Znači, žao mi, znači, žao mi. Znaš, ove godine je bilo cool kad bi samo skuvali jaje su brown jack. What? To je totalno cool, to je hipster. Bolje. Da, hipsterski kao. Jaje bez ukrasa, kuvana su, razumiješ. Ima ovo za dekoraciju, dovoljte ću jaje držati. Izlepiću načiniju ovo. Ti gledat ćeš lep načiniju. Hvala. Kuošu u crnoj boji. Vidi, Bubu, donesem ti sad grijepice lijepi. A jedeš? Šta je to? Šta je to? Šta je zlijezis, Bubu? Šta smo tu ubacili? Še grijepu, što? Ne, ovo crno. To je tvoja potkušaja. Što? Snavite na tvoj smrad. Daj mu ovo što se nisam kupao 3 dana. E, stani, dobro, dat ću mu večeras, nemoj sad. No, odmah, vrate, ne. Ne njuši, bre, ja mislim imati moj seksi stil. Sigurno je, možda me neće zavoliti. Lako ćemo da ga, lako da mu kapa polako. Ne odjednom sve. Kako si, Boba, lijep. Da se ne lažem, ljudi, danas sam gamao toliko da me guza boli, zašto sam puno sedao. Mjesec dana će prošlo ovog od ove samoizolacije. Znači, toliko je prošlo vremena da je sad već ovo postao naš život. Znači, ovo je realnost. Jer prođe samoizolacija, to će da biti kao nešto, wow, svijet se promenio. Meni sad već ovo navikao sam se, znači ovo je sad život. Ba znam da ako u vremenu neki zločin ga završi u zatvoru, neće mi tako strašno. Šalim se. Ako ima komp u zatvoru, mogu da vlogujem. Može. Ovo je šosteto klipač i znam, ovo moje dahće nešto, ne znam što da kažem. Odlepljuju se. Smišno mi je što toliko godina su isti stiker, nikad se ne mijenjaju. Znači, ovom fali pola glave, ovom fali pola jajeta, ovo jaje zasečeno. Znači, fali dosta i plus još jako loše nadstano. Ala, manje krckanja, snijamo. Dvije može manje krckanja. Neće da deli hranu s ostalima. Ej, Goca, izvini što morate razočaram, ali ovo nije jajo. Nije da mi. To je trick shot bowl. To su tebe u ranju, moj smart. Tako, ajde, požurim i gledaš što sam radila. Nije smiješno, sad moram iseći. Ajde ti malo okuo jaje. Ajde, oćemo, što mi ne daš? Ja išu mu da ladim jaje, ali je. Sad je bolje. Da vidim koliko je bolje. U, odlično. Se izlaka ja bez bajica, bre. Ja sam još jedno koje treba se uvije, a mora se ohladit. Ma! Ja sam karčina, bre. A me, ja ne osjećam bulu. Bro, ne se biti gore od gulacinog. Stani! Ne! Nemoj se lepiti. Uf, dobro. Ne! O, ful je ukleta, brat. Imam brzi slajd. Uh-huh. Nice. Wow, bravo. To se nema ići u školu. Umučiš ga sad u ladnu vodu kao kad kuješ. Za razliku od tebe, ja sam kovao. A! Idi dalje u ruđe. Ne znam čije je najlepše jaje, evo. Čekaj da zatvorim, evo ako zatvorit ću oči i nasmičat ću da izaberem najbolje jaje. Ao! Okej, ufarbali smo jaje. Sad vi dole u komentarima napišite koja vam je omiljena boja. Imamo zelenu, narandžastu i plavu i u sljedećoj epizodi farbamo ježa. Ne buljiš se? Nećemo farbat. Što? Aj farbat. Ovako uvrelo je vodi. Ne, ovo je se disperlati oko toga, nije smiješno. To je moja bubica, ja ga volim. Danas ga ti kupila sebi, ali on je moj.
Znate ona osjećaj kada gledate seriju i tamo nešto se zanimljivo desi i oni prekinu epizodu. Uf, kao aj samo još jednu epizodu. I pogledaš još jednu. I bukvalno pogledaš cijelu sezonu šta već. Počne se tako da radi s igricama. Kao ja pređem još jednu misiju, bam cliffhanger, bam plot twist, bam još jedan cliffhanger, šta se dešava, moram da odigram do kraja. I 15 do 4. Gota spala tako snijem u WC-u. Lako noć ljudi, znači ovo sam zadnji put radio u srednjoj školi.